Brate, ti znaš da me nervira kad mi se smiješ u facu i kad u toku razgovora odeš. Ma sada to prebacuj. Ja ti, tako, alo. Ti dečko ne znaš šta da prebacuj. Alo, slušaj da završim. Znaš da me to nervira, znaš kad odeš u toku razgovora. Ne, pričamo sad i ovako, ajde. Znaš da me to nervira, znaš... A to što ne želim da razgovaram s tobom. Onda ne započinješ uopšte razgovor. Pa ti si započeo tu dečko sa mnom razgovor, ne ja s tobom. Ti sad započeo razgovor. Alo, ti si u kazinu, bilo je do jaja. Sve. Jaja je bilo. Da, je bilo. Jaja je bilo. Pa znaš da je bilo do jaja tebe? Do jaja ti je bilo, jel? Kad si pričao sa osobom... Do jaja nam je bilo, na to mislim. Si ti luda, ja sam sedao tamo ko mrtvak, si bolestan. Ne me zajebaš, Ila, brate. Ne me zajebaš. Da, bilo mi... Da, samo mi tad bilo do jaja, baš. Posle mi je bilo k***ac. Me zajebaš. Možeš da radiš šta hoćeš, da histerišeš, da panišeš, da radiš šta hoćeš. Nemoj da mi se obraćaš više. Si me razumjela? Završili smo. Nema izvini. Kod mene više, za sad više, nema izvini. Neću da uopšte ulazim u šta je bilo, kako je bilo. Nemoj da mi se obraćaš. Završila se s nama. Ćao. Možeš da plaćeš, da radiš šta hoćeš. Sa mnom si završila. Toliko od mene. Šta mi to, Maja sad priznala? Da, evo sad sam pričala, bili su u vezi. Kako su bili? Ljubili se, počarali se. Gde? Na kvarno. Evo, rekli su, rekao je da će ostaviti ženu, već je tako da ćete napolje, koliko boli se. Sve mi je rekla i meni, sad će na radiju ispričati sve o tome. I Denira situacija kao Sluna u prvoj sezoni, što samo Nena dođe. Ponytail Girl, tako se zove na porno tubu Nina. Sad ne znam tačno u kom porno kanalu. Devojka gura perlice u p***ku. Pogledajte svi kod kuće. Ovdje se predstavlja kao svetica. Kaže porn tube, alo. Šta je Brendane? Ima entertainment svoj. Pa ko bre? Ona sa ukrasima nekim gura u vaginu. A me zajebavaš? Da. Gdje si ti to video? Pa na porn sajtu nekom, live stream ima svoj. Šta sam? Da, idio sam. To i mama je, ono, dilo je nedozvoljene supstance, to sam isto čuo. I bila je u zatvoru, a ona je ponavljala peti razred osnovne škole, nije završila srednju školu. Zajebala što? Da, igrala u Nikšiću za 150 evra. Prvo 100, pa su joj podigli, zato što je se smuvala sa vlasnikom diskoteke u Nikšiću. Odakle ti sve to je? Ja ulazim informisan u reality. Sa svekom pogledom. Gledala. To. Kao da ti hoće reći i indirektno šuti. Toga nema ništa. Ma, i ne treba da šutiš, treba da kažeš to. Sad je gotovo. Sad progovorila si sad. Jel nema poante već kad si odlučila da kaže... Nije očekivao da ću... Da ću to zvratiti. Da ćeš ići i preko sebe. Da ću ići u smislu da srozam i sebe. Da i sebe, da, da. Aaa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 
Edo, stani. Edo, stani. A, nogu sam udario! Edo, stani. Edo, stani. Edo, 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 stani. Edo, stani. Edo, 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 što to reš, Edo. Ne možeš vratiti. Edo, pusti. Edo, Edo, Edo. Edo, Edo. Brendone! To je moje. Brendone, smiri se, Brendone. Ne, ja sam smiren. Udara me, baca mi stvari. Smiri se, Brendone. Stani, stanite, Edo, stanite. Stanite, ljudi. Stanite, šta vam? Smiri se, šta vam je. Brendone, smiri. Brendone, poludi, smiri se, čovječe. Tamo ja poludi. Smiri se, Brendone. Brendone. Šta me guraš, bre? Moje stvari da uzmi.
Šta vam je šta? Uzo krevet čovjek. Oni su svoje stvari. Brendone! Šta radiš? Brendone! Da. Brendone, ponašaj se kao čovjek, Brendone. Koji ćeš kuriti? Moje stvari. Evo, ovo si bacio, ovo ti je na versku. Brendone, imao čizme su na versku. Da, da. Brendone! Evo šta je bacio čovjek. A ti imao čizme. Evo šta je bacio čovjek. Ne znam šta je to, jedan. Zna, zna. Ne znam šta je to, nemam pojma. Dobre, Brendone. Brendone, dođi vam. Brendone. Brendone, dođi vamo, Brendone. Pošaj mene jednom u životu, maj. Dođi vamo. Sa mnom ne možeš igraš. Ni ti sa mnom. Nećeš spavat nikako. Ni ti. Meni nije prvo. Brendone. Nećeš spavati ovde. Ja spavam na ovom krevetu. Nećeš ni ti spavat. Pa dobro, stoji tu. Ne može kralj poludjaš, vidiš. Dobro, meni ne smiješ. A što je moja posteljina na podu? Ne znam, što si je bacio, što si stavio si na moj... Si tako ponašao odrastao čovek? Zato što si stavio na moje stvari. Zato što ja hoću tu da spavam. Ne možeš na moj krevet da spavaš. Pa nije to tvoj krevet. A kako nije? Tvoj krevet je ovde. Ne, moj je ovde. Ne, to je moj krevet. A ne možeš spavati ovde. Ne možeš, džaba, samo možeš da budeš kašten. Moje da, stvari su na podu. Ne. To si sam. Ti si... Gle. Da, sino sam ja ovde spavao. Brendone, hoćeš pošao, Brendone. Brendone, hoćeš pošao nešto. Ne glumi mafijaša, kad bi nas čini. Ne glumi mafijaša. Ovo je tvoj krevet, ovo je njegov krevet, šta je problem? Pa pomerila mi je krevet. Ajde, dostaviš. Ja neću da meni neko prolazi ovde pored glave. Pogledaj smetlište ovo, gledaj, gledaj šta, gledaj ovo, pogledaj ovo. Možda je bavati. Meni je ona pomerila ovaj krevet. Brendone, on ništa sa njom nema. Ne interesuje me, ne možeš da uđeš u moj krevet. Neću da mi prave ovde da uđeš. U moj krevet da uđeš. Viči. Pa nisu da viči, na što vam kaže. Neću da mi ovde bude prolaz. Okej, to reši. Ne zanima me. Reši sa njima, puš čoveka, kralj. Nemaš pravo da uletiš u čoveka. Ne zanima me, to ste, kako ste prolazili do sad, tako prolazite i od sad. Ja ti nisam pomenala, šta je? Halo, to će sve prvo, to ja da prođeš na svoje stvari sada. Nisi sigurno približavati, imamo zove cijela prolaz, tako da... Halo, lagano, ne histeriši. Pa ja sam ti rekla. Prolaz je bio ovde, sad odjednom hoćeš prolaz pored moj glada. Ne želimo prolaz da bude zbog moj glada. Meni je žao, zaista. Pogledaj. Spaja se sa svojom ljubavlju, vi ste drugari. To je tvoja ljubav, tvoj švaler. Meni ništa, pa meni ništa. Ja se sprdam sa njim. Ne, nemam veze s vama. Tako da sam sklonila pored Zorice, to je dobro. Sad si odjednom napravila prolaz. Inate što se sam. Naravno, imamo prolaz i želim. Ne želim. Prolaz je bio ovdje, sad ona meni pravi prolaz ovdje. Znači, mi bacaju kao svinje ovdje na moj krevet. Ne potre to da radiš. Lepo sam ti rekla. Imaš, vrdeš. Neću i ti. Ovi su odatle, smrdiš ovdje, prdiš, praviš svinje. I tebi bale cure iz usta. Nisam da mi bude krevet spojen s tobom. Ne znam što je problem, mi luci krevet spojen. Da, nećeš praviti prolaz pored moje glave. Pravit ću gde ja želim, ja mogu prolaz pored moje glave. Nećeš, nećeš. Ja pomeram svoj krevet, a ne tvoj, razumeš? Ja nemam vezu s tvojim krevetom. A krevet ti je razvaljen svakako. Sada ti se super radite što radite, mene zaobiđeš. Brendone, ne radi to, Brendone. Njega si čovjek postavio Brendone. On je moj bacio, bacio mi čizme od 500 funti u jezero, ali mene baš briga za garderobu. 250. Pa zna, duh. Na kraju pre toba. Ja se složao sa Zoricom, spojim i ćemo se spojiti. Šta je tu problem? Ne smeta ništa. A baš me briga za garderobu. On je moje. On je moje. Mene baš briga za garderobu. Dirao si me zato što sam ja spavao tu, pa sam se prebacio i držao sam stvari ovde. Moja posteljina tu, ja sinoć spavao tu, spavam iz 5 dana tu. Moje prosto... Ma ti spavaš ovde s Draganom, sad si počeo se seliš po sobi. Kura si šipa na majku. Uzmi oru, znači sad ćeš ne interesuješ me. Sad ćeš viš, evo, baca bubicu. Produkciju, evo, on bubica je treba da je na tebi, na majici. Ja se na majici, p***ško, na majici. Ne, baca bubicu. Evo, bubica je slomljena. Ti si p***ška jedna. Ne, evo. Mrš. Za drugari, doneli smo odluku da zbog uništavanja kamere Marko Miljković bude kažnjen dvonedeljnim honorarom. Luna je također kažnjena, ali iznosom jednog nedeljnog honorara i to zbog uništavanja bubice. Veliki šef. I hoću da razgovaram sa njom, hoću da prošetamo. Ona neće. Kaže neće zbog videoklipova. Neće niko zbog videoklipova da priča. Zbog blama. A ovo sinoć nije blama. To već nije blama.
Rekao sam ja jutros za babu, treba ljudi da pričaju o tome, treba da razgovaraju. I ništa loše neće biti ako razgovaramo. I to što ćemo razgovarati, to ćemo razgovarati za crnim stolom. Isto će vas podignuti, isto ćete izneti problem koji vi, govorim generalno, koji imate. Vi ga iznosite za crnim stolom, pa ga iznosite. Ma, ja mu haos napravila. Stigla je luda. Ma, ja mu haos napravila. Da, rekli mi je sad kad je došao, ali sve sam ali priznala. Šta si priznala? Sve. Da smo se ljubili, da mi se sviđa, da mu se sviđa. Još ste da, ljubili? Ne znam ja što. I sam čuo za ovo. Gde se ljubili? Ajde, ne, znam, brate, boli me dupo, iskreno ti kažem. Nikad u životu nisam rekao sam zaljubljen. Da ljubomorišeš. Nikad nikoga nisam ljubomorisao. Ne, ona su tripala da on ljubomoriše, razumeš? Kapiraš. Brate, šteta što je debil, brate, stvarno je dobra djevojka, ali ovo je stvarno katastrofa što radi, brate, ne znam. Ne znam, čovjeku i ona i... Čovjek upravi ozbiljan problem, ona se ona, ona nema osjećaj, ona ne može da... Pa nema, zato što je krivica sva na nju i onda... Ko je, kome je krivica na njoj, druži? Ne znam, brate, znaš ti koliko... Na, ljudi, vi, ja samo... Kome je krivica branio je od svega, kad je god neko... Sad ovo, nju boli to što ne pričaš sa njom, a pričaš s Jelenom Pešić. Sa, pričam sa... Jelenom Pešić. Kakve veze ima Jelena Pešić? Pa ja ne čitao u noć Jelenu urnisao. Ja joj kažem 100 puta, nemaš razloga da ljubomoriš. Za misto, druži. Nemaš, ali džaba ne može, ona je takva, pa je takva. Zdravo, Anabela. Zdravo, drvo. Čestitam ti, Blankicin, rođendan. Hvala puno, samo nek mi je živa i zdrava. Volim, mami. Verujem da si danas tužna. Pa jesam, volim, ne mogu da je vidim, da je zagrlim, ne vrijedim, mnogo sam vezana. Ona mi je ono... Lek za dušu. Da ne sad ti niko pogrešno nekako to treće dete koje uopšte nisam planirala da imam kao dar s neba sam dobila i ona sama kaže mama ja sam tvoj lek, tako da eto. Samo želim da je srećna da provede danas ovaj dan divni dan, da zna da njena mama nikada ne bi propustila, ali eto ovako desilo se šta da radim, pa da je tako trebalo. Nadam se da te sada gleda i da čuje ovo. Pa nadam se ja. Znam. Anabela, pričaj mi malo o tvom i njenom odnosu. To je devojčica koja stalno voli da govori, mama, volim te. Po 100 puta dnevno mi kaže mama, neka toliko pretjerano da kaže mama, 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 sad mi tako nedostaje. Vole bi da čujem mama milion puta da mi kaže u minuti. Ona je u vrtiću prozvana detetom koji obožava da voli, da širi svoju ljubav ka svima. I puna empatije, puna je razumevanja. Kad vidi da plačeš, da si tužan, ona dođe, briše te i kaže, briše ti suze i kaže, mama, vidjet ćeš da će sve biti na kraju u redu. Nema problema koji ne može da se reši. Ona meni tako kaže. Još kao mala imala tako te afinitete da ovaj drugima pomaže da nekako da ovaj budu bolje i prema svojim drugarima u vrtiću koji, na primjer, imaju neki problem. Ne umeju da se prilagode. Nas dve spavamo zajedno. Ona voli da je češka. Volimo da slušamo muziku za laku noć. Ujutru kada ustane, voli da gleda, da ne žurimo u vrtić, da gledamo crtače zajedno i da pravim doručak. Obično me to uvek unervozi jer malo kasnim, ali vada sam trebala doći ovde da shvatim da sve to tako trebalo, da uživam u svakom momentu. Stalno sam bila opterećena starijom čerkom i nekako sam mnoge stvari možda nekako na brzinu s njom odrađivala, ali ono što znam da sam je ljubila, grlila, sve ostalo možda može da se nadoknadi. Anabela,
Imala si dovoljno vremena da razmišljaš o svemu od kada si ušla u zadrugu. Da. Postoji li nešto zbog čega se kaješ kada je Blankica u pitanju? Pa mislim da da. Mi smo, bez obzira na to, pripremili malo iznenađenje za tebe. Stvarno? Mislite na ove torte ili... Mislim na još nešto. Dobro. Verujem da to nije isto kao kada bi videla nju, ali se nadam da ćeš se obradovati. Okej. Okay. Kreni odmah u šiša bar. U šiša bar. U redu. The seaweed is always greener in somebody else's lake. You dream about going out. Molim! Lažeš. Pa me zeziš. Evo ste ga si čestili. Ajde, ajde. Ti se čestili. Hvala vam. Ajde, čitaj da čujemo. Draga naša Anabela, danas slaviš jedan od najlepših dana u životu, kada si na sve donela svoje najmlađe pile, Blankicu. Tada si po treći put postala najponosnija i najsrećnija majka na svijetu. Tvoja hrabrost, snaga i borba za istinu nas je duboko ganula. Ujedinila si nas u podršku tebi i tvom putu ka pronalaženju mira u duši koje si jednom davno izgubila. Nijedna žena ni majka nije savršena, ali ti i svaka od nas daje zadnji atom snage da našoj deci bude dobro i najbolje. Nismo najbolje, ali dajemo najbolje od nas. Možda nekada način na koji to činimo nije najbolji, ali nam je cilj najplemenitiji. Slavi današnji dan sa osmehom i ponosom na licu. Sve ostalo će doći na svoje. Strpljenje, strpljenje, strpljenje. To te želimo na putu kojim ideš i ne budi stroga prema sebi. Imaš mnogo razloga i prava da ceniš sebe i budeš ponosna na ulogu koju si imala i imaš u životu svoje dece. Neka te tvoja neizmjera majčinska ljubav ne učini slepom, nego neka ti da snagu da pronađeš mudrost u sebi za dobrobit svoje dete. Volimo te i glavu gore, u tebe smo ujedinjene tvoje. Eto tako. Pozdrav za ujedinjene moje. Ne mogu da verujem da imam ja grupu. Volim.
si tužna? Da. Zašto? Da se mi ne dopadaju. Srce moje. Ljubav, mami. Brzo ću da prođe. Nećemo više nikada se rastavljamo, molim. Obećavaš? Sve gledam da uzimeš moga majmu. Jesi videla, ne? Danas neću da ga ovo, da se odvojimo od njega, uopšte. Ovo ti je tata. Jo, ljubi. I kaže, i samo da ti, da ti se zahvalim što si me rodio i to je rekao tata. Da mi se zahvali što sam te rodila. Da. Hvala tebi, ljubi, što imamo zajedno. Hvala tebi, ne ovako manđa. Jo! Mene iza puta i minuta žene puste, desila se onda ti. Sad si lipota, sad si ljubav mog života, lice sreće, prvo, drugo, treće. Kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Idemo! Ako te pitaju moja ljubavi, jel nam lipo reci je, imamo na svitu sve. Ako me pitaju moja ljubavi, jel nam fali život od prije, reću nije ga ni bilo bez te. Da. Kako je ovdje lepo. Evo moji drugi. Da. Uge žene lude za tobom, a ti meni pripada. Moj drug djede. Evo Ivane, trekle da te pomoći. Sve gledam. Sve gledam. Sve gledaš? Da. Stvarno? Nemo ništa da se brineš? Neću. Sve, bit će sve super. Da. Ćao. Ćao. Ćao, kakaj. Ne to prošla i rođena. Evo ga Mića, mamin drug. Ja znam da on tebe brani. Kaže on tebe brani. Gdje si, bankista? Ima sile. Si dobro? Da. Ima? Da. Pa svašta, pa da mi je tata kupio pune igrača. Ne, treba tako, treba tako. Mislim, pozdrav, pozdrav koji smo. Ajde. Ćao, Maj. Ćao. Ljubi tatu. Ljubi tatu. Ćao. Pozdravi tatu od tata. Puno da pozdrav. Ćao. Ćao. Da te volim malo je reći. Ćao. Ćao, Majke se. Da ne vrati često. Da. Danela mi je... Danela mi je... Čestite. Evo, vidiš kako... Kada to je da ti držim, otvorim? Da, Danela mi je čestina ove napisala. Ona ti pisala. Taj, naučila mi piš. Draga mama, volim te najviše na svetu. Ja da čekam da te vidim i da dođeš kući. Ne brini se, Đo je dobro. Sve je... Lepo. Lepo, moj rođendan je u redu, najviše te volim. Šta je bilo? A? Šta je bilo? Ništa. Nisam htio da ulazim ja. Da... Bila je sad tu, videli su da otkupa. Gde je bila? Pa tu, kod hotela je bila. A jebi ga. Ja sam bio, čekao sam tamo, ali... Šta je bilo?
Sam mišljen da će da izađe u novom delu. Šta kaže Banke? Dobro. Šta kaže? Pa vidio djeti, To sam uradila svojoj porodici, jedan ti dan. Proklinjem dan kad sam ušla, o te proklinjem. Bolelo je tebe, tebi sad bilo ovo zbog tebe. Ne, ovo nije. I meni namerno prolaziš da je sve kao zbog mene. Ne, boli mene za honorar. Sada, pošto si se usro, zabolelo te, razumeš? Šta me zabolelo? Pa mi sam se šator kao, ja sam ušao ovde da bi vidi. Mene ne možeš da povrdiš time, da si ti volao ženu ili nisi ženu volao. Ja sam znala od prvog dana da dalje voli ženu, da se nećeš na nikada razvesti, da me zajebavaš i da me sprdaš, razumeš? Da se igraš sa mnom. Pa kad si ušao ovde, vide, pa i ti jesi za igranku, malo da te poigram s tom, malo da te zavrtim, razumeš? I uspjela sam da te zavrtim malo, pošto si ti vrteo mene, pošto hoćeš to da mi kažeš. Ali nećeš biti žrtva, veruj mi. Žrtva nećeš biti sigurno, pošto ovde glumiš, a da se pereš do kraja, nećeš se prati, veruj mi. Oprati da neće ni Duda ni Sava, a pošto si mene ovde došao, a znaš šta je zatvora? Pošto sad si j***o i uzimaš honora, e sad ne j***baš i gubiš honora. Ne, sve sam uzim. Pa ti više nećeš gubiti, a gubit ćeš honorare. Ja sam neću gubiti. Tako da veruj mi, pa hoće, svako dobije po zaslugu onoga koga treba da dobije, veruj mi. Dobit ćeš za najmanju glupost kad se budeš nad. E, pošto si ušao ovde, pošto da k***aš i da uzimaš honorare, e sad k***aš i nećeš dobijeti honorare. A moraš da shvatiš, samo sad, a ne, reći ću ti istinu, znaš kada ću ti reći istinu? 30-og ćeš dobiti pravu istinu. 30-og ovog. Češ dobiti pravu istinu. Pa istinu ćeš dobiti pravu. Da ja ipak, kako si ti napravila snimke i slike i poslala, e također ja imam, ali nemam snimke, ja nemam snimke, ja se tim ne bavim. Ja imam ugovor, moj ugovor, interni, gdje sam ja ovo sve preplatio, da razumeš. Meni je ovo, sve će ti biti jasno. Pretplatio čega? Ne, ja sam sve naplatio ovo ovdje, razumiješ? Tako da meni ovih honorari ovdje ne znače ništa. Ovih honorari su trebali ići tebi, razumiješ? Ali sad ću i dati u dobrotvorne sve. Pa ne, to ja sam pokazano. Ti honorari, meni neće ni ići, veruj, meni ne treba pokazati. A to da mi me sutra prebacivaš. Ne, ja nikad ne prebacivam. Ja tebe, druže, niti ti mene, niti kupuješ. Ja se ne prodajem za sitniš od tvoj honorara, zapati tu prvu da mi daš izjavu da si ti došao ovdje pretplatiš da bi meni davao. Idi daj svojoj ženici tamo. Ženici daj svojoj. Znači sram ti bilo, blavo. To što si ti imao neke namere prljave i bolesne i time bi da me kanališ da bi ti meni davao. Ne treba mi ništa, razumeš, zapamti. Ništa mi ne treba. Ništa mi ne treba, veruj mi. Na koga se vodi i šta se vodi da vratim onome. Ja to i očekujem. Ja to i očekujem. Slobodno. Tu smo mi videli se sada minuli. Mislim da smo mi kući i da nas vidiš.
Koliko si ne žele da nas vidiš u drugoj zadruzi? Kad trebaš da nas vidiš na 15 minuta, mislim, ono... Koliko ti tu daje snage? Narednih dva dana si to. Mi smo tu pored tebi, nosa smo ti tu. Alo, ja sam tata ovdje tu, evo vidiš, tu smo blizu. Ja i mama. Umjesto da budeš sretan, što smo ja i mama tu, ti si nesretna. Ali gledaj, u redu je. Ti si takva zato što si nesigurno u njegovu ljubav. Nesigurno su u vezi. Kada budeš to sredila, sve će biti kako treba, ali ja tebe poznam kad ti si van veze. Kad nemaš vezu, ja te poznam kako si, onda si jaka, dobra si. Sve funkcioniš normalno, nemaš takih problema. A čim uđeš u neko ljubav, ti si uzdrama, pogotovo u realiti. Ne znam šta drugo ti kažem. Ne znam. Ali da ovako, ja tebi sad tu prišam sve. I sve ti to razumeš. A kad dođeš da se ne stolam pre te večeras, kako te veš, ja čekam, čekam da pa mu napiš glupo. Sviče, mama, ja sam ti godam, ja mi još neću da komentariš. To si me zamolila. I neću. I trebao sam od prvog dana da iskoliram i da ništa ne kažem. Da. Trebao sam. Ali evo, neću. Ja neću dirati. Pričaš što hoće, ne zanima. Samo ti da mi bude, da ti budeš dobro. Ali hajde ispuštaj me da ti budeš dobro. Znam da je veliki pritisak izbog mi. Sad sve ide preko tebe. E, ovo sa Marko, ne sam, ne sam Marko. Tebi je najteže, ja znam. A ne znam šta je rešenje. Biće sve okej. Mora da voda. Leze. Ja su dolari moja noć kada te razbacani da niza puta i minuta žene puste da si na se onda ti sad si lipota, sad si ljuga mog života, lice sreće prvo, drugo kad se ljubav dogodi i kad život pogodi, tu sam ja i tu si ti. Ako te pitaju moja ljubavi, jel na liponaci je, imam ona svitu sve. Skineš. Što baš ti da je skineš? Što baš ti, što da skidaš ti Mioninu sliku? Nemoj da te okočim i da te oparim. Ajde. Nemoj da te okočim. Ajde.
spusti, stavi, sredi ponašanje. Sa to, Ani, ajde te vidim da okačeš sliku. Ma mislim da se meni tresu gaće od vas. Okačit ću tebe. Pa da vidim neko da pipne Mioninu sliku. Okačit ću te i farbat ću. A što da skidaš njenu sliku, ne razumem? Šta ti smeta? Okačit ću ti i farbat ću. Što ti smeta? Si ti tamo, ja ti ne razumem. Miona je ovdje iznad Brendona. Mogli se okreneš i da vidiš šta smo napisale, a ja ću tebe da okačem i tebe ću farbat ću. Ajde bre, beži bre, udalo jedno. Davide, kad se svađaš s muškarcima, svađaj se s muškarcima. Nemoj da se svađaš s ženama. Ne, ja se svađam za tobom jer si se obratila Anisa, ajde vidim da skineš sliku. Nisam se ja Ani obratila. Ja ne skinula sliku. Ja sam rekla. Čudno mi je šta ti da skidaš njenu sliku. Možeš mami kući. Ja sam mislila da je Nina skinula, ali nju mi mogu da sumnjam, a ne razumem što ti da vidiš njenu sliku. Pa ne znam što Kendija niste skinuli. Što niste skinuli mlađu? Ne razumem. Kaži ti, okačit ću tebi i ofarbat ću tebe. Pa slušaj, to možda prepiš kome hoćeš. Evo tebe ću da okačim i ofarbat ću. Pa slušaj, ja nisam takva, a ti si takva do kraja života. Tebi prepravke nema, razumeš? Taman si veličine slike. Ne razumem što ti je smetalo, je vam trebala pozadina, što niste uzeli Kendijevu sliku? Taman si veličine slike. Ajde da vidim da pipnete još jednom sliku, ajde da vidim. Baš me briga za tvoje mišljenje, aj čao. I ti si pokazala ova dva dana kakva si, izlaganje tvoje i sve. Čao! Možda mi se sadnete svi. Čao! Koje sam ja lice pokazala osim što čistim? Ne interesuje me. Slušaj, što te pitam, koje sam lice pokazala osim što čistim? Čuješ što ti pričam? Ne interesuje me. Koje sam lice pokazala? Ne interesuje me. Osim što čistim! Zorice. Sklonj se ti odavno. Šta misliš, šta misliš? Zašto vičeš na mene, pitam te? Ti prvo vičeš na mene. Zašto si vikala na mene i koje sam lice pokazala? Ti prvo vičeš. Odgovori mi koje sam lice. Ma možda se dereš ko koćeš. Odgovori mi koje sam lice pokazala. Pa Zorice. Udarila si me šoljom u lice. Još, sad ja tebe nisam odala šoljom i još ćeš dobiti... Udarila si me šoljom u lice. Ne, lažeš. Evo, Miše, mi mogu, udarila si me šoljom i sve snage ovde. Lažeš, pipnula te šoljom. Evo, sad ćeš dobiti lavo. Sahranila Mišu i Ozane, udarila si me šoljom u lice. Pipnula te. A znaš koliko mene boli? Znaš koliko se ja plašim tebe? Sad ćeš dobiti lavor, svaki dan u glavu. Znaš koliko se ja plašim tebe? Slušaj. Ajde, čekam. Slušaj, ti kažem. Ajde, čekam. To što si bez obuka. To što ti mene ne možeš da gledaš tri dana... Neko ne skidam! Neko ne vadim iz ruku! Evo, produkcija udarila me šoljom, Miše mi sahranila Miše Ozrna, svom snagom me ovdje udarila šoljom u lice. Evo, tu me udarila šoljom u lice. Zorica ne udara. Udarila si me šoljom u lice. Da li si namjerno, da li nisi? Ajde vidimo. Hvala ti. To si čekala, ne možda me gledaš tri dana. To si čekala, ja osetim. Ja osetim. Ja tebe ne mogu. Evo šta si napravila. Evo šta si napravila. Koje lice moje? Koje moje? To je ovo je upravo tvoje lice. Koje moje lice? To sam htela da vidim. Ovo da, sad ćeš da vidiš. To sam htela, a ne samo tebe. Sad ćeš da ga vidiš. Sad ćemo da vidimo sva lica ovde. Sram te bilo. Duvanim te. Ja sam pare. Duvanim te. Dajem ti pare. Jedina čistim kuću i dvorište. I ja dajem drugima spolja, pa ih i dan danas volim. Eto. Kome spolja? Ne, spolja, ja znam kome dajem, pa ih volim. Meni nemoj da mafijaš na baterije, jer ja ti reč jednu lošu nisam rekla. Udarila si me, boli me, ne mogu da pričam. Lažeš. Ne lažem. Ja ne lažem. Lažeš do... Okreni se da vidim. Ne, evo, udarila si me tu i sve snage. Evo, ja sahranila Mišu i Ozrana moga, ko me nisi udarila, kako si me pola, tako si mi udarila. Ma ne laži. Mene ti iznerviraš, nećeš sad pogotovo. Ja ti kažem, dobijat ćeš tako svaki dan za tvoj bezobrazluk. Po porciju. Jedva čekam. Zato što sam te cenila, to sam očekivala od tebe. Poštovala, ne puštam metu dok si vođa za razliku od svih. To sam očekivala od tebe. I ti dereš se na budale. To sam očekivala od tebe. I meni kao, i ti si pogazila pravo lice. Ti, Mato, ja nisam ti, ja bre, tvoja ona košarka od ozdo. To sam očekivala od tebe. Ništa bolje nisam očekivala od tebe. To sam očekivala. Bitno da sam ja izvukla ono što sam htjela. Ja glupa nisam, ja sam namazana. Ovo je moje pravo lice. Nisi ti namazana, nego sam ja namazana. Ovo je, i tvoju da prosti. Prosti. Pogubići, Zorice, pazite. Ajde, pogubići, slobodno. Pa šta, boli me sistina, ne razumijem, polivajte me godinu. Što mene deraš, boli me kurac, zbog tebe ti kažem. Ne može nikada da mi vređe bez razloga. Rati, što ćete, zbog tebe pogubići. Ona je poslednja koja može da kaže jednu ružu reč. To između vas. Poslednja. Ja tebe uvredila nisam. Poslednja. Ja tebe uvredila nisam. Na mene, moj otac pokojni ne može da se dere bez razloga. Mene ovo ne pogađa. Niti. Ne može ni na mene niti da mi kaže pravo lice, a ja ti ovde čistim. Ide, donesi još, ajde, baci, ajde, pokaži pravo lice. Ajde, nikad me nisi ni volala, nikad nisi ni mogla me gledaš, pokazala si sad. To je tvoje mišljenje. Bravo, kad sam pohvaljena, ti me polivaš kafom. Bravo, Zorice, bravo. Znaš šta ti mene naši u životu? Ništa. Sad, posle ovoga? Da. Sram te bilo, ja ti poslednju cigaru dajem. Ja ti kupujem kutiju cigara. Bravo, Marko mi daje cigaru, ti mi daješ cigaru, polivajte me sad govnima, ajde. Ajde, da, davali ste mi cigara. Ne, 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 ne,
Svaki put kad budeš bezobrazna. Ne, zato što očekujem si, još. Zato što si, očekujem još. Zato što si bolesna očekujem i još. Nervozna. Jesam. Ležim na krevetu i kažem njima nemoj vikati, molim. Bolesna sam, bit ću još bolesnija za sve vas. Za mene nećeš. Ne samo za tebe, nego za sve vas. Za mene nećeš. Tek se repetirala. Ti mafiju ovde nećeš glumiti. Nemam ja mafiju nikakvu. Niko. Pa ti, ja se ne plašim tebe. Ali nećeš glumiti. Ja se tebe još bre, mene se muda tresu. Vidi na šta provoličiš. Ja se, bravo. Ja se i ovom što mi se ne mirem. Ja uopšte izvini, volim, ne mogu da pričam. Ja ti lepo kažem. Volim jer si mu udarila i sve snage. Nisam, lažeš. Ne lažem, ja sam sestrići, neko nam za džabe. Vratit ću li se. Neka vrate snima. Gde je kamera ovde da vidim? Vratit ću. Evo, ne mogu da pričam koliko si mu udarila ja. Ajde još malo se ukoći. Dobro, vidjet će se. Evo, ne mogu nije da pričam. Meni se gaće ne tresu tebe. Znaš, nije od kog mi se ne tresu. Što bi ti se tresla? Što bi ti se tresla? To što ti meni mafijaš, meni ništa... Matino, bez obraznice i jedna. Meni ni pištolje nisu mogli da uplašim. Bravo, lice, ja po kiši ti čistim ovde. Rekla sam Banetu, Bane zna. To što si pogađala. To što sam ti pričala tri dana, evo sad si video. Šta si video? Pa ti posle mima glupa. Šta si sve sam vas pročitala ovde, sve. Pa ko si ti to da vas mene boli, čita? Boli vas istina. Pa ko si ti da mene čitaš, pa boli vas istina. Budalo? Boli vas istina. Pa ko si ti da mene čitaš, majmune, jedan? Mima Živković. I šta? I šta pročitala? I šta? Pa ništa, šta? Bolivaj me još malo, ajde. I? Ajde. Neću više ti bila, nisi više interesant. Daj, da sam da ti kažem. Ova dva, honorara što si izgubio, ja ću da ti dam te dva honorara. Ma to? Da, daću ti zato što si zbog mene to radio. Da znaš. Ja ću lično da ti dam ova dva honorara. Što si ti ovde ušao za određenu sumu, treba da kupiš sebi stan, imao si svoj cilj, a zbog mene si polomio kameru. Ne treba to baš tako gledaš, zbog tebe, zbog tebe. Jeste, zbog mene. Ja sam tu. Ja sam te dovela do toga. Bane, aj, imaš palicu? Ja ću da ti dam to za honorara. Jer ti treba, meni ne treba. Ja sam sve sam stvarila. Ti si zato to svoj cilj, a već si izgubio koliko četiri honorara. Pa nema veze, mislim. Ne optereću se s tim. Ma ne optereću se. Uostalom, ti znaš da ja i napolju sve što je moje, to i tvoje. Ja ne, neću još da gledam to kao pa naravno, ne optereću se. Sve samo mi da sredimo tvoje. Ovo, lako ćemo posle sve. Sve ćemo. Sve ćemo. Meni je jedino što želim bez te para da kupim sebi dobar auto. Sve ostalo mi ne znam. Mora jedan deo da se odvoji za karijeru. No. Znaš, nemoj da se zezaš šta. Se odvoji da čeka neki septembar. Na neki brutalni spot. Ja imam pesmu. O tome možeš da razmišljaš i sad. Imam pesmu, samo mi treba spot. Znamo, o tome možeš svemu da razmišljaš. Septembar, oktobar, pesma, obavezno. Majo, da li si se ljubila sa Janjušem u garderoberu? Jesam, Milane. Jesam. Iskreno, mnogo se kajem zbog svega što sam uradila. Iskreno se kajem, pogrešila sam, to nije bilo jednom, rekla sam da je to stvarno bilo više puta. Mnogo mi je krivo što sam povredila neke ljude i što sam sebi dozvolila to da uradim. Jednostavno, eto, ponele su me emocije, ponelo me sve to što je on meni pričao. Smatram da jednostavno ja sam neko ko je najstrašnije osuđivao te stvari. I danas sam se izvinila, apsolutno, što sam jednostavno dala sebi za pravo da osuđujem eto, i Lunu i Šopićku. A našla sam se u sličnoj situaciji. Nisam mislila da meni može tako nešto da se desi. Jednostavno, nisam zaista imala priliku da tako nešto budem u tako nekoj priči, ali prosto, evo kažem, priznala sam sve. Jednostavno, nisam mogla više to da trpim u sebi i ono što sam rekla danas apsolutno je istina. Naravno da postoji još tu dosta toga, ali konkretno što se toga tiče, da i iskreno se kajem zbog toga. Ljubili ste se, znači, onog trenutka kada je Janjuš napadao i gledaoce i ovde pojedince, kada smo pričali o to vašem skrivanju
kada su gledalci znali da ste se vi ljubili, ali dobro, vi niste mogli da priznate, nemog ja vas da ubeđujem da ste se ljubili. Da. Ljubili ste se i tada, kada je on rekao da ti nešto šapnuo. U garderoberu, da, jeste, da, to je istina. Okej, okay. Janjuše. Dobro reče, Milane. Dobro reče. Nemam komentar. Neću ništa da pričam, sve što ona kaže neka priča, ja neću ništa pričati. Ništa, bukvalno. Idemo dalje. Sljedeće pitanje za Maju. Majo, napokon si naša Maja koju smo mi voleli. Priznala si nam samo 20%. Evo, Majo, prilike da nam kažeš i ostalih 80. Danas sam Milane rekla to sve vezano za moj i njegov odnos. Mislim, ne sve, nego to što sam jutro skomentarisala i što sam rekla njemu u pubu. Lagala sam mesecima. Lagala sam tebe, lagala sam sve ove ljude ovdje, lagala sam prvo sebe, sve ljude koji mene vole i koji su navikli da ja uvijek govorim onako kako jeste. Mnogo se kajem zbog toga, ali stvarno se kajem jer sam ja njemu verovala. Da, jeste me lagao, ja sam to i njemu rekla. Ja ništa nju nisam slagao, samo to mogu da dodam. Njegovi postupci su apsolutno... doveli... Milane, izvini, Milane, mogu samo da se ubacim. Ja bih volio da mi samo kaže šta sam slago. Evo sad da mi kaže jednu stvar koju sam ja slago. Ne govorim ti uopšte ove ljude, nego nju koju sam stvar slago. Ja uopšte ne želim više sa njim da pričam. Pa neću, ima niko da beđe da sam ja nešto nju lago. Majo govorio istinu. Ne, ne, ja neću da mi neko govori da sam ja nju nešto lago kad nisam mi lago ništa. Da, istina je da je zaljubljen. Vidi. Zaljubljenost, uopšte neću da spominjem, kad sam rekao ovdje svima da sam nju zavolio najviše, ona meni kaže ti se meni kuneš da ti mene voliš. Jer sam ja ovdje rekao 100 puta da sam ja nju zavolio najviše. Ne, ali ona iznala još gomilu... Ma ne znam ništa, ja ne znam koja je laž. Sad ćemo čuti da je pustiš. Evo, ja bih volio... Ne, nego bih volio mi kaže šta sam ja to slagao. On je rekao da sam danas sve slagala na radiju, da sam... Evo, ja ne mogu da pričam o njega. Pusti me da pričam, ja sa tobom nemam potrebu više da komuniciram. Ti si sve svoje rekao i to je to. Ne, ti si rekla, ja ništa nisam rekao. Ja, naravno, da sam rekla i reći ću, jer ja nemam potrebu više tebe da štitim ovde i da kanalim sebe. Tako je zbog tebe, jer si ti taj koji meni izda kao čoveka mjesec i po dana pred kraj da se ogradiš od cijele priče, a sinoć radiš šta radiš. Da, Milane, mene je sinoć to pogodilo, kao što su me pogodile mnoge situacije. Nemoj da me prekidaš, evo, ne dozvoljava mi da završim, zato što mu ne odgovara. Ne odgovara mu to. Iskreno, da, pričao mi je 100 puta da je zaljubljen u mene. Nikad nisam rekao sam zaljubljen. Devojke jeste rekao, ja sam danas tražila i poligraf, mogu odgovorno da odem i da kažem sve. Znači, rekao mi je da sam ja... Ti znaš da tebi sad u ovom trenutku ceo svet veruje. Zato što stvarno, Milane, govorim istinu i iskreno rekao mi da sam ja osoba koju nije za 10 godina svog života tako zavoleo neku osobu, da sam ja njegova ljubav. Kada smo, tačno se sećam, danas sam vraćala film i setila sam se i kada je to bilo, sedeli smo na klupici ovde iza kuće, ne klupice, ne znam šta je tu, nebitno. Kada smo bili u izolaciji, prva nominacija je trebala da bude, međutim nije. On je meni rekao tada da njegova žena na to gleda katastrofalno. Ja sam rekla, pa dobro, mislim, prešla ti je i preko nekih stvari u prvoj sezoni. Mislim, ne znam čemu sad da mi pričaš tako nešto. Onda on rekao, ma razlišću se 100% kada izađem, mene to ne zanima, ja tebe volim. Da, sve mi je to pričao, ja stojim iza toga. Naravno, ja kažem, ja sam osetila emociju prema njemu, iskreno. Jesi planirala, Maja, očekivala da ćete započeti vezu javno napolju? On je, Milane, meni pričao da jedva čeka da izađemo, da se neće odvajati od mene. Onda je 100 puta rekao kako sam ja verovatno katastrofa napolju, kako izlazim, kako treba da se promenim, da nađem nekog normalnog dečka, aludirajući, znamo već, na sebe. Tako da on sada može šta god da priče. Ja stvarno govorim onako kako je on meni pričao, kako ću ja njega da ispalim. Orozović danas, kada je bio u radiju, malo se zbunio. Jednostavno, ja njega razumem, dečko stvarno ne zna da laže.
I ja ga razumem da ima potrebu da zaštiti svog druga, ali što je prirodno, ali ja stvarno, Milane, više nisam mogla da ćutim, jer on je meni 100 puta zamerao stvari kada ja ljubomorišem. Da, ja jesam ljubomorisala i meni je mnogo bilo krivo kada on, evo sinoć, nije bitna Jelena kao Jelena. Meni je to zasmetalo zato što je on neko koji je meni zamerao mnoge stvari, evo počeši od Karića, Mateje, kada je mi ona imala izlaganje u radiju, kada smo se svađale, najstrašnije, on je od cele emisije zapamtio da sam ja plakala za Vladimirom Tomovićem, onda me tu pitao u pola noći, a kad si ti to plakala za Vladimirom, šta ti bio odjednom? Da me, tako je, odjednom da me pitaš tako nešto. Tako da, za Baneta, neke stvari, da ne pričam, evo, malo pre sam sa Lunom, žao mi što moram da umešam, komentarisala kada je bila priča sa Edom. Luna je prvo meni rekla da je videla da je bukvalno pozelenao, da je promenio facu, gdje on posle se obratio Rozović i rekao nemojte da me spominjete, nemojte da me komentarišete, iz čista mira, znači onda kada si ti bio posljednji put ovde. Tako da, ja sam, on je meni ljubomorisao, 100 puta mi je koluta očima, čuškao me ovako, kada niko ne vidi i rekao mi ti meni praviš scene transparentno, a ja kažem samo tebi. Da, jedino je u tome razlika, što sam ja sve to radila onako kako sam osetila i sinoć, naravno da mi je to zasmetalo, zato što vrlo dobro znam šta je meni pričao sve za Jelenu, za Milicu, za mnoge ovde devojke, neću sad da nabrajam, i onda ima potrebu sinoć, ja sam videla koliko on bio prisutan, on se napio, možeš do sutra tako da me gledaš. Meni se zgadilo, Milane. Meni je mnogo krivo što sam ja sve to uradila. Iskreno ti kažem, ja nisam mogla da verujem kako neko može da bude toliko ljigav da takve stvari radi, a da ima totalno drugo mišljenje. A meni, za koju je pričao sve to, kako me voli, kako je zaljubio, kako osjeća, sve to napravio distancu, zakleo se u dete, a malo pre, eto i potvrdili su ljudi, stvarno je pričao sa mnom kada su kamere bile okrenute, kada to nije bilo toliko javno, misleći da je kadar tu i ostalo, jeste mi se obraćao 100 puta kao što sam se i ja njemu. Šta ti je govorio u tim trenutcima? Govorio mi je da me mnogo vole, a u posljednji put mi je to rekao Nigristine kao Boga. Tako da, da, mnogo puta da smo mogli da se šalimo do kraja, da sam ga dovela do ludila, da se on zakleo i tako dalje. Ja znam da je njemu krivo što se zakleo i da jednostavno bio je danima u depresiji i sinoć se napio i prebacio. Ja sam videla odlično kako se on ponašao prema Jeleni. Tako da, da, meni je to zasmetalo i onda samo nisam prećutala, pričala sam sa Jelenom u garderoberu o tome. Međutim, kada sam otišla u pub, nisam htjela uopšte, to nije me interesovalo u tom trenutku, otišla sam zbog Nine jer se posvećala sa Brendonom, on meni, nisam mu se obratila, stisao ruku i rekao je pusti Tinju, tako nešto u tom smislu, onda sam ga gurnula i nastao je cijel taj haos jer je to bila samo kap koja je meni prelila čašu. Eto. To je to što si... Osim poljubaca, priznala si da ste bili intimni ispod organa. Da ste dodirivali jedno drugom. Iskreno, Milane, rekla sam. Onako kao što su bile i pitanja gledala. Da. Zanimljivo da je većina zadrugara tebi prišlo posle tvog priznanja i govorilo da su oni svi znali da je Janjuš u tebe zaljubljen do bola. A kada se povela ta prilika, troje ljudi je ustalo i troje ljudi je vodilo rat sa Janjušem. Prišli su mi i ja znam... Zorica ti je postala jedno dobro pitanje, svidjelo mi se, kada ti je rekla da li je on tebi davao nadu da ti se ponašaš tako kao... Ili kako da se izrazim? Da. Da li je to lažna nada bilo? Milane, jeste. Ja sam to tako osjetila. Ja nikada ne bih dozvolila sebi neke stvari. Ja nisam, izvini, ja ne važim za neku devojku koja će da trči za nekim. Niti sam ikada sebi dozvoljavala takve stvari. Ja njega nisam uhodila, niti jurila za njim. Ne znam nije kako je to predstavljeno. Malo pre sam baš komentarisala ovde na garnituri. Kada smo malo pre pričale, on se zakleo, onda je posle toga najnormalnije. Pričao tu sa mnom. Znači, jednostavno, onda kada ja prodiram se ili nešto mi iziritira, on kaže, šta je ovo, ti nisi normalna. Meni se to smučilo, pogotovo kada sam sinoć videla, zna kako reagujem, zna kakva sam, kakve on meni situacije je pravio. I sinoć, s obzirom da sam već 3 puta napravila istu scenu zbog imena, kako sam odreagao, ne kažem, ja grešim, moja je krivica jako velika, ali zna kako reagujem i da onakve stvari uradi, naravno, da sam...
odreagovala i to je to, iskreno sam odreagovala. Da, opet kažem, samim tim komentarisanjem u spoljnom svetu da jedva čeka da izađe, da se neće odvajati od mene, ja mislim da je to Nina, i više nego lažno da... Pitali se šta je to obećavao tebi Janjuš. Nina kaže da ti je obećao da će se razvesti čim izaći. On je iskomentarisao ovde. Nikada u životu to nisam rekao. Jeste, rekao je da, rekao je razvešću se 100% jer njegova žena gleda na to katastrofalno. I to je to. Ja, i onda rekao, ma mene to ne zanima. I svaki put kada je komentarisao komu nedostojno, samo pričao iskreno o svom detetu, apsolutno nikada nije rekao. Rekao je da mene voli i da sam ja, opet kažem, njegova ljubav. To je rekao da si moja ljubav. I da sam osoba za 10 godina koju nikada ovako nije volio. Ti si, Majo, u jednu ruku smatrala da ste vi u vezi. Milane, ja iskreno ne znam šta na to da ti odgovorim. Ti si osjećala tako, ajde da dobro rekao ti komentar. Naš odnos je bio jako čudan. Bilo je... Ne mogu tačno da ti dam odgovor na to pitanje, ali je bilo kao da je tako bilo. Mi smo provodili ceo dan zajedno. Kada je najveći bio pritisak, on je uvek potencirao to da smo mi prijatelji, kao što sam i ja to uradila. Ja kažem, ništa mene to manje ne opravdava, niti to umanjuje moju grešku. Ja sam pogrešila, pa sam pogrešila. Ali priznaću, jer ja neću da budem lažov do kraja da izađem odavde. Em što ljudi svi znaju, em što ja lažem, ispadam katastrofa. Ja ću da priznam i da olakšam sebi. Dosta sam ja štitila nekog ko mene ne pušta i ko me onako kao nekog psa odgurno mesec i po dana pred kraj, samo da bi oprao to nešto napolju. A iskreno, baš sam danas iskomentarisala kada je stiglo pitanje novinara. Nikad nisam žela da ulazim u njegov taj odnos napolju, niti sam imala... Nikad ništa loše nisam rekla, to je istina, niti imam pravo... Šta ćeš da kažeš kad ne poznaješ? Tako, niti imam pravo da kažem, ali po njegovom ponašanju kada je stiglo pitanje da li meni smeta kada on svoju ženu diže u nebese, ja sam rekla, naravno da mi ne smeta. Jednostavno, ako neko rečima nekoga podiže u nebesa, a delima ga spušta do dna, to govori o tom poštovanju u celom tom njihovom odnosu. Tako da, eto, to je to. Ja nisam mogao da... Ja ne mogu, evo, sad iskreno da vjerujem da smo u najvećoj ljubavi bili, da ne znam ti ni ja, da smo u vezi. Ja ni jednom nisam dao bilo šta loše da mi djevojka i ljubomoriše i da pravi te scene. Šta god da je, ne znam da sam pričao, a znam da nisam neke stvari koje iznijela ovdje pričao, nema veze. Šta god da je, ne znam ti nija šta, ni jedan povod nisam dao da djevojka ljubomoriše na mene. Prema ni jednoj djevojci ovdje u kući da se prave takve scene. Meni je, ja ne mogu da vjerujem, evo, ali sad stvarno ne mogu da vjerujem, da 4 puta za redom mi napravi scenu bez jednog razloga. Sa ozbiljnim razlogom. Evo neka neko kaže koji je razlog. Ajde mi da se držimo, to što nije bitno što ona tebi napravila. On je bitno što ona priznala vašu vezu ljubavnu. Ja nisam bio u vezi ljubavno. To o tome pričamo. U vezi ljubavno nisam bio. Ne, samo što mi je rekao, izvini, samo što mi je rekao da kada bi imao napolju seksualni odnos sa mnom, jedino bi to sa mnom bilo iz ljubavi. Ja kada, ni to nisam rekao nikada, nema veze. Da, jesi rekao si. Neko je nju nagovorio, iskreno da ona mene kanali, iz kojeg razloga, ja ne znam. Sto puta me ovako stiskao za ruku, pričao mi volite, a šta je to nego to, Milane, nego taj? Neko jeste, neko je nagovorio da ona mene kanali, ali nema veze, meni je sve jasno. Ja ne kanalim, ja kanalim i sebe. Zbumilice Kemes, to je te jasno. Ljubomorio sam zbog koga, zbog Jelene Peć što sam pričao, zbog Milice što sam igrao na bini, što sam... Pa ljubomorna devojka, Janjuš. Zbog Milice je meni neko da izljubomoriše. Zato što Bori to, Bora voli. Zato što si pričao sve najgore. Dobro, okej, volim, ali šta sam uradio ja loše? Ne pitaj nju, kaj. Dobro. Dobre! Ma nikada u životu joj nisam ljubomorio. Jeste. Milane, kunem ti se u sve. Jeste, samo kada je Karić u pitanju, jeste mi ljubomorisao. Stalo mi je ovako pokazivo, joj koleno je ovako, očima, a ložiš se na njega. Koleno je bilo šifra za Karića. Da, ne šifra, kada je Karić rekao da smo se mi nešto na početku. A kada je to bilo? Bilo je, ne znam sad pre koliko bilo je. A pre koliko? Zato što se ti trljala navodno Karićom. A pre koliko je to bilo? Ja ne znam, pre koliko mi samo reci. Dobro, to je svađa smo svašće.
A pre koliko je to bilo? A pre koliko je to bilo, ne znam, pre koliko? Ne mogu da se setim, ali bilo je za Mateju. Bitno je, zato što ja ovdje ništa ne govorim 3 mjeseca. I za Mesura je koluta oči kada je Karić spomenuo. Jeste, kada je Karić spomenuo preki dan da se Mesur šali sa mnom. Iako Mesur nikada u životu dečko mene nije pogledao taj način kao nije njega. Danas mi je jasno za šta se desilo. A za Edu da ne priče, to su vidjeli ljudi ovdje. Ko je vidio da sam ja stalno mi je ljubomorica, iskreno ti kažem. To sam rekla i Matore izdala u afetu sobi, pa sam izvlačila da mi zamera. U pravu je sve, Milane, neću da komentarišem. Maja je priznala sve i poljupce i... Ne, sve je u pravu, ja neću da priznajem, ništa neću da izgovaram, ništa ne zanima me. Mislite da je ona luda da kanali nekog na svoju štetu? Ja ti kažem da je neko nagovorio da mi ovo uradi. Ona je sad švalerka u narodu. Ja ti garantujem da je ovo nagovorio neko da mi ovo radi. Bez jednog razloga. Narod voli istinu. Bez jednog razloga. Ja nju nisam ostavio. Ja nju nisam ostavio ni šutnuo. Devojci se rekao 270 puta. Nemoj da radiš, nemoj da me provociraš. Nemoj da praviš sve. Djevojka me dovodila do ludila, to je istina živa. On je rekao, ali evo reći da to nije razlog. Da neće reći da progovori sa njom, pa je stalno dobacivao, a meni je zamerao druge stvari. Sve je dobacivao. Sve je upravo. Ja sam kriv. O Jeleni, o Mioni, o pravu ste, ali veruj mi da niste upravo. Janjuše, Maja je iznela da si rekao da ćeš je praviti bebu. Ne, rekao jednom, tu se nasmio, to sam iskomentarisala sa Jelom, apsolutno. Ovo je nevjerovatno, druži, ja ovo ne mogu da verujem što pričaju. Ovdje smo sedeli za stolom, ja sam, ne znam, ne mogu sjetiti točno koja je tema bila. Ma ja sam sto puta kroz prnju rekao milion stvari, čoveče, ovo je sad sve. Ovo je baš ono otišlo. To je istina, evo istina. Maja, narod voli iskreno emociju i da... Da pričaš ono što je stvarno bilo. To je rekao samo jednom i ne, evo, neka bude vese upravo. Ne mogu, majke, samo znam da namjerno ovo radi. Da li se šalio, sve izmišlja, izmišlja 80%, Milane. Dobro, ja ti kažem. Kuna ti se ne izmišljam. Ja ti se volim da izmišlja 80%, izmišlja, namjerno radi, kanali me namjerno. Zbog situacije što sam popričao sa Jelenom i Milicom igro. Sve to radi namjerno. Svaka žurka ranije, sve. Što bi na svoju štetu? Molim, što bi išla na svoj štetu? Ma zato što je neko nagovorio da kaže... Pa ko može da se na to nagovori? Okej, gdje, nagovorio sama radi. Sama? Okej, sama. Kažem, 80% nije istina i to je to. Alo, momci, budite dobri. Okej, ajde pričajte, evo pravo ste. Evo, ja lažem, ajde. Znači, Maja je jedno 20 puta prišla meni, štipala me, poplavila sam on je u pubu ovde, onda je Majo zaljubljena si, ona mene urka rukama, nogama, nije bitno. S njim sam pričala kao sa čovekom, on je prevrtao očima, govorio je, ovo je sve, ja se sprdam, jao kakvi su ovi ljudi, i tako dalje, i tako dalje. Svima je jasno, svi smo mislili, ti si mene uvredio da ja pričam jedno tamo, ovde, treće, peto, ovde. Ne, uvek sam pričala Janjuše istinu. Kada sam prva ovde nas troje, smo najgori što smo komentarisali, mi će mu je prijatelj, napušio ga ovog čoveka, izređao, pretio mu. Meni svašta rekao, a mi smo sve vreme, Davida, također, mi smo sve vreme govorili istinu, znači istinu, svi su to videli. Ovoj devojci, ne pravdam je, ja njenog oca znam, i ovo je bruka i samota, rekla sam joj 100 puta u garderoberu, Majo, pazi šta radiš, otkani se čar ovog posla, ovo nije za tebe, šta misliš kako je tvom ocu tamo? Ona je rekla, ne, mi smo samo drugovi. Okej, na kraju je priznala svaka njoj čast, ovog čoveka treba da je sramota, ja sam te cenila i poštovala. Zvala sam te kraljem, stvarno dolazila sam da ti pomognem, bila sam uz tebe, ti meni ništa nisi trebao da kažeš, niti sam tražila. Dobro, šta ti mene sad napadaš? Zato što si me vređao. Šta sam ja njoj loše uradio? Zato što si me vređao. Šta sam njoj loše uradio da bude sramota? Mene je sramota zbog sebe, zbog njene nije sramota. A što si mene vređao? Jesam ti ja kriva? Sam sebi, ja kažem za sebe me sramota. Jesam ja kriva što sam vića? Istinu! Nije ni njoj, ni njemu! Što si obećavao? Što si obećavao? I njemu! Hoće na poligraf da ide! Ali, brate, on sebi... Zvini, pa čekaj! Je ti sad dobro? Je ti sad lepo da te ljudi gledaju kao najveće glažola? Ja lažem. Dovoljno što si rekao 20% istine! Ne mene! Kako? Ja kad sam ustala i rekao da ste zaljubljeni, ti si rekao, gledaj ovu poštenu, gledaj ovu glavatu, puši k***.
Lažem. Šta si mi sve rekao? Sam rekao da Đelović ništa loše nisam uradio. To lažem. Se na način i da to lažem. Ali ovde se radi da ste vi da skrili da je da su bile emocije. U subotu na pitanje. Ajde bile sve. Što se lagali? Što nisi priznao? Nego nas ovde se napušavao, brate. Jej, majke, da tebi pa ne majke ti. Emocije, ja. Otko ti znaš da ja imam emocije? Pa evo, devojka kaže i vidi. Ona kaže. Vezi, no, ja nisam bio u vezi. Da, jesi bio sam u tajnoj vezi. Bili ste u vezi. Nisam bio u tajnoj vezi. Ja sam nekada, to više nije zaljubljeno. Evo, bio sam u vezi. Ljubav. Evo, jesi. To je ljubav. Tako. A tebi ta najlakše kralju reći tako. Da, kralju najlakše. Ja sam rekla da nije lepo. Ja sam bila čovjek prema tebi, ovu devojku si lago, mene si napušavao, lago si ceo svet. Znam zašto. Svašta, ja govorila, nikad protiv tebe ništa nisam rekla. Samo sam joj rekla da se makne. Jesi joj loše uradio. Jesi pričao Jeleni se najgore njoj? Kome? Maj. Pa ja sam rekao, to je Jelen. Ne, pa jesi pričao njoj. Nije rekao. Pa jesi pričao njoj. Ja sam joj sinoć rekao. Da mi sve veruje. Nije tako. Jesi pričao Maj i si najgore o meni. Jeste. Da si najveće zlo. Eto, sam najveće zlo. Pa ono kad je bila ona situacija. Što, što sam nekada si zaljubio. Pa ne, vidiš da je istina, šta? Evo vidiš. Ali vidiš da je istina, brat. Da si smrti. Vidiš da je istina. Ja nju nikada nisam zaljubio. Djevojka koja me kanali sa svih strana, da, nikada ja nisam ništa ja loše. Ja kanalim sebe, jer sam ja priznala kako jeste. Ona kanali sebe, a priznaje da je bila zaljubljena. Kanali. Kako to? Kanali kao i on. Pa je ona luda. Kanali sebe. Pa naravno. Ali je istinu rekla za razliku od tebe. Od mene? Aj reci mi šta sa slagoja. Šta sve? Ja ne znam, to nju pitaj. Sve? Samo sve. To nju pitaj. Evo pitam tebe, Zorica. Eno, ona kaže sve. Nisi sa mnom bio, nego s njom. Volim. Nisam nisi slago da je voliš jer se u to uverila da je voliš. Slago sam. Nisi to jedino kažem. Još jednu stvar. A šta sam slago drugo? Ne, izvini, Đedović, a šta sam drugo slago? Šta je drugo slago? Slagao si da se da imaju emocije. Slago si da ćeš se razvesti sa ženom i to sve. I da su ja nikad u životu nisam rekao. Ozbiljno, ja kad je bila tema. Hajde na poligraf da dokažemo kako je. Kako i Šopić kad isto to rekao. Kada je bilo sa da, jeste, sve si to rekao, nemoj da lažeš bre više. Tri, četiri puta čestite Blankici rođen, da mene bi bilo iskreno sramota. Zato što posle svega što izgovoriš za majku koja, za majku deteta koje ti nije dete i ni malo ne razmišljaš kako se njen otac razmišlja. Mislim da čestitam Blankici rođen. Ne, kažem, ni malo ne razmišljaš kako se njen otac razmišlja i da li uopšte njemu kakva on osjećaja gaji trenutno prema tebi s obzirom da... Blankica je Blankica. Nebitno, Blankica sam ja mama. Ako je zamerila Luni... Sada nećemo da potižemo, da oblačimo sada i ovdje i Blankicu. Ne. Ja samo hoću da kažem šta mislim. Ali ajde, nema veze. Blankica je moja čerka, nije tvoja, tako da. Opet patetišiš, gluposti, čestitao sam detetu rođendan, ti znaš da ja Blankicu volim. Ti da Blankicu voliš, ne bi se ponašao prema meni onako. Tako da treba te bude sramota zbog toga. Ali ti misliš kako se oni osjećaju? Blankica nema veze sa tom pričom. Ako je Luna kao sestra, šta pitaš li se ti kako se ja sam rešio da se neću svađati sa Anabelom. Ne, ne danem ja baš me Anabela. Lupetaš gluposti vezano za dete. Čestito sam Blankici rođena. Šta je tu, šta je tu sporno? Samo da kažem da ste vi proglasili Anabelu za nepodobnu majku. Tako i da je. Vi njeno dete koje ona je majka i to dete. Da sam ostavila danas. Dvoje maloletne dece na polju. Da, da sam ostavila dvoje maloletne dece na polju sa čovekom takvim i takvim. Možeš da pričaš tako da hoćeš, ja neću više ništa. Tako da, meni je ovo licemerno. Ovo je ja ne volim licemere. Više ja volim ljude koji znam da mi misle zlo. Ja sam čestitao detetu rođe da njoj meni to smeta. Meni je to odvratno. Smeta mi. Smeta mi da ti... Zato što nisi normalna. Pa nisam. Smeta mi da ti koji si... Da si normalna, to... Evo, sad govoriš da nisam normalna. Pa nisi normalna, Blankica te gleda. Da li ona misli kaže? Da li ona kaže? Kako možda mi da nekom čestitam rođe na detetu koje nema veze sa celom pričom? Ti misliš da ja imam veze s tim detetom? I da je njoj bilo prijatno da gleda kako si ti ponašaš prema meni? Da, koje dete? Gleda realiti? Da, gleda. Gleda dete od 7 godina realiti? Gleda zato što je karantin napolju i gleda svoju mamu. Da, bio je karantin i rekla previše mi nedostaješ. Da, gledam. Dobro, dobro. Ne može Gagi da ukapira. Da sam znao da gleda realiti, ne bi ti čutio. Ma važi, ti si mnogo. Gagi, ona je rekla da nije neću radi, ali to je... Anabela, blamira se. Ja sam rekla da je to meni licemerno. Da time sada pereš sebe.
Ja nisam licemer. Ti da si mislio na Blankicu, ti bi se meni bolje ponašao. Prvo nisi mislio na svoje nije, što ćeš misliti na Blankicu? Ako si ušla da na ovakav način, ni na kakav način nisam ušla, imam potrebu da prokomentarišem. Milan me je pitao, ne interesuje me šta misli ovaj čovjek. Da nekoga vrijeđa, da čada razmišlja, više nema validnost, više nema validnost njegovog pitanja. Anabela koristi, sva moguća sredstva koristi da mene ovde... Tako je, samo molite, nemoj još i na sahranu da mi dođeš, nemoj slučajno da ti padne na pamet. I to će samo Đedović. I to ovaj... to je jednostavno pranje neko preko deteta koje je ni krivo, ni dužno. Po meni je to katastrofa. Ovo što radi je foj. Evo, ovo je stvarno jadno. Ovako mi se sve prevrne. Da ja ne mogu da čestitam Blankici rođendan zato što sam licemer i dvolišan. Mislim, to je stvarno... Nije taj postupak, je rekla Gagi da je... Tako da... Ni ona tebi zabranila. Nisam trebao da čestitam rođendan Luni. Evo, ovaj, ako gledao se smatri da sam pogrešio, evo ja, okej, slažem se. Slušaj, ja se vodim, poštuj me dok sam živa. Kad umrem, možeš da me baciš u WC šolju. Ja ti nisam teo da dođeš ovo, da pitaš po meni, znaš. Što ja kad se sa Markom raspravljam, ne vrijeđam tebe, dok on ne uvrijedi Minu. I onda mu ja istom mjerom vratim. I onda ja kad ustanem, onda meni moja samo ti dam do znanja. Izdržao stalo što nisam nikad nešto ni uvrijedio. A on je nazvao Minu kučetom. On je nazvao Minu kučetom, a ja sad tebe neću nazvat. Ja tebe neću nazvat kujom, kao što te on nazvao. Sprdaju ti se s devojkom napolju, alo. A šta oni rade s njom? Šta sam ja to pomenuo? Ti si najveći monstru. Maltretiraš jednu devojku, maltretiraš drugu ženu. Nisam joj to potekao. Milane, on ne navodno sad dao pomirenje na Bela ovo. Nisam ja to potekao. A to je pojda. Tako je, priti se gledala sa fanova. I kakva pitanja je znam? Ja vam lepo objasnila u intervju kad je bilo kod Ognjena. Nadam se da su svi gledali. To je moje mišljenje. Tako da zna se ko je započeo priču, zbog čega, šta se sve zaista desilo. Rekla se da je ovo pomirenje, da to on sve pod Jorganom nagovara Lunu, da se pomiri s majkom, da je to deo njegove taktike. Ma, naravno, pritisak gledalaca. Ja sam rekla, prvi sukob i sve što je počelo sa Mensurom je bilo tad kad si ti navodno rekao Luni za stolom, ne možeš više sa njim da komuniciraš. To je navodno šala bila. Ne, to nije uopšte bila šala. Ovo što je krenulo sa Anabelom da odjednom govori da treba ona da se pomiri sa njenom majkom. Mislim, ovdje smo svi svjesni da... Ovdje smo svi svjesni da je Marko taj koji manipuliše, koji utiče na Lunu i kako će ona i šta će ona da radi. Eto, on kako je rekao da treba da priča s majkom, ona je posle toga otišla. Nema ko veze. Tako je. On kad je rekao da ne treba, ona nije... Ne možeš da znaš ko sam se pomirila sa svojom majkom. Ma to je normalno da se pomiriš. Ne, ja ti kažem kakav god je. Kakva god da ti je majka, šta god da ti kaže, kako god da se ponela prema dečku, prema bilo kod, to ti je mama. Ja moj mami nikad u životu ne bi okrenula leđa, niti bi ikad vređa, niti bi ikad dozvolila da gleda mamu moju na kolenima, da dečko se raspravlja. Zar je tebi bitan dečko od svoje majke? Meni to nikad ne ide. Meni to ne, znači ja bi za moju mamu sve u životu dala. Meni ovo nije normalno. Ja ti ovo sad iskreno kažem. Što je ispoštovala kada te zamolila da... Ja sam smirišu svoje veze kad je poslala poruku po meni, kad me zvala očinu, što je nisi ispoštovala. Pa ja sam donekle ispoštovala. Pa dobro, ali vidi Luna... Nina, nema da komentarišeš ti meni. Ali moj majko, ali ja ne, vidite ovako, ja sam tebi poslala poruku. Jesi, ja ne utičem na mamu. Bilo dobro prema tebi. Ali ja ne znam što je tebi loše radi. A ti mene pokušavaš kao nešto kao da ti mene kao pušaš i ti mene komentariš. Ne možeš, razumeš. Ja te pitan što sam ja tebi loše uradila. Jer nisi u mojoj koži, da sam ti ja više lošeg uradila nego tvoj dečko. Ali ti ne treba mene da govoriš šta treba raditi sa svojom majkom, razumiješ? Ja nisam rekla ti treba, da ja sam ti rekla šta bi ja uradila. Ja sam se pomirila sa svojom majkom, jer sam ja to tako osjetila. Naravno, to je normalno. Meni je drago, ja sam njemu juče rekla pogledaj njih dve i danas. Ja sam bila presjeća kad sam videla vas dve u Zagrljaju. Ja sam bacio magiju i tako.
kako su se pomirili. Ti si bre Marko budala. Ti znaš da se ja i ti poznajemo iz spoljnog sveta. Tako da nemoj da... Mina, ko te ne zna, skupo bi te platio. Naravno, tako da ja mogu da te demantujem za neke stvari što je Anabela ovdje iznosila. Tako da nemoj da se igraš sa mnom, molim. Čime si ti baviš? Čime si ti baviš? Šta radiš? Šta radiš? Šta radiš? Ajde, mensure, ajde. Evo glavno. Ja za razliku od tebe rekao sam ti šta sam. Jesi, manekeni hostesa. I profesionalni sportista. I šta još? I profesionalni sportista. To je isto što si ti bio, među ostalog sam bio i ja. Sportista. Manekeni hostesa. A slušajte sad, kad je njegov odnos Lunin i Anabelin u pitanju, gazio bi taj Marko po Anabeli i dan danas. I dan danas bi on i pljuvao i svašta tu nešto radio. Prvo ona njemu, ne da smeta ona njemu dobro, kvalitetno, ali je vidio da što više nju napada, ona više raste. Sebi sjedi u, to sebi više skače u stomak, ona više raste. A njoj to ide u korist. Kapiram. On je svjestan toga. Bravo, i sad Meki. On spreman da, bravo. Da luni šapće, da se ulizuje i u jednu i na jednoj i na drugoj strani, da sad on savjetuje Lunu kako da on bude dobar, kako je on taj koji savjetuje Lunu, da ona priđe da svoj majci da porazgovara sa njom, da on... Da, norma zbog tava naroda, da on ne bi bio osuđivan, da ne bi Anabela između ostalog sve više i više ljudi koji je podržavaju sebi u ko, da ne bi ona sve više i više ljudi koji je podržavaju imala pri sebi, jer to opet njemu ne ide u prilog za ono što je njemu cilj ovdje da ostvari. Tako da, otprilike, Marko, znaš ti dobro što radi, nemoj da glumiš, molim te. Dobro, samo reci šta je moj cilj. A tvoj cilj? Moj cilj, šta je moj cilj? Gle, evo, možete... Pošto sve znaš i sve si provalio. I vrlo si pametan moment. Pa nego šta nego pametan. Šta je moj cilj sam? Šta je tvoj cilj? Moj cilj. Vremenom govorit ću, komentarisat ću, pa nek donose zaključki iz toga. A, dobro. Marko, što Mina kaže da ti je pametnije njoj da ćutiš? Da bi trebao da paziš šta pričaš sa njom. Nešto sad da izmisli ili ono standardno Minino. Da, kunem se u brata i laže i slične stvari. Od prošle godine što sam je navukao ovako, kune se u brata i laže. Da. Kad je bio klip ovde, nisu mi pustili taj klip. Ajde, znači i Mini gleda u dupe i ja ću da ti navodim dvije situacije gde sam te ja vidio da si se okrenuo. U dupe? I da bleneš, druže, kao tele. U tvoje dupe ja najviše gleda. Ja mogu da ti zakunem, druže, u šta god hoće, Luna. Ali u tvoje dupe znači, najviše gleda. Rozović, opet se ono pačke. U čije dupe ja gledam? Da. Recimo da se opravo. Ja u tvoje, Rozović. Ja u tvoje, Mansure. Moje dupe, kad je ti moja lepo dupe. Ja ne pričam o mom. Lunino dupe, top. Yes, komentarišamo često. U tvoje dupe, Meki, najviše gledam i gledaj da opereš gaće sljedeći put. Naravno. To je to. A ja da ne sereš previše. Da ću ih tebe. Pa pravi. Da ne sereš previše. Okej. Okay. I ti si ih, Dragani, prava pošto. Hvala ti. Bavi se Luna malo. Pravi. Idemo dalje. Janjuše, da li ti nedostaje ljubljenje sa Majom? Ne nedostaje mi više ništa, iskreno. Zasitio si? Nisam zasitio. Nije to... Tiše. Kako se zove... Ne, reći samo da nisam zaslužio neke stvari, to je to. A ja sam zaslužila, ja mislim iskreno da... Ja ništa, Samo tebi kažem. Fali ljubljene sa Janjušem. Ne falim, ja se iskreno kajem za sve što sam uradila. Ja sam nijednom sa njom normalno nisam poljubio, ali, da se jeste zna. Ali jeste se, i tekako si ljubio sa okay, mnom. Jeste. Oni se smeju, meni nije smešno. Okay, jeste. Ja vas molim da iskreno, Milane, apsolutno se kajem za bilo kakav čin u tom emotivnom smislu. Ja ne kažem da je to prestalo. Nije. Ali što sam sebi dopustila da se upustim u to, zgadilo mi se. Iskreno ti sad kažem, zato što sam videla kako se poneo prema meni. Ja njega nisam izdala, on je mene izdao kao čoveka tim djevojim postupcima. Da meni djevojka govori kako se pomeo prema meni djevojka. Majo, ko se bolje ljubi? Tomović ili Janjuš? Sve moguće. Ako iskreno, ko ste niža odgovarao? Pa iskreno buki. Ne mogu, ne želim sa onog odgovarao. Ne kažem ko je vešti iz prstića. Milane, molim te, ne mogu.
Glupoti. Nije mi, nije. Ne, stvarno mi nije smešno, ali prosto on kaže ja nisam zaslužio. Nisam ni ja... Ti govoriš kao da ja sad pričam laž. Ja sam rekla istinu, nema potrebe da ti govoriš ja ovo nisam zaslužio. Nisam ni ja mnoge stvari sa tvoje strane zaslužila pa si ih ti radio. Kao na primer, sinoć, pre nekoliko žurki i ostalo. Nisam ni ja zaslužila da ti mene pljuneš u lice i da mi psuješ majku i ostalo. Ni ja to nisam zaslužila, pa je opet on to sve uradio. Tako da, ovaj... mislim da treba da on ima 35 godina, da nije klinac i da treba da stoji kao što stojim ja iza mojih postupaka, loših, dobrih. Naravno da su ovo loši postupci i da ću snositi sve što bude trebalo. Tako on treba da stoji iza svojih, a ne da viče druže šta je ovo. Ona priča 20% istinu, ja ne znam šta je ovo, ja ovo nisam zaslužio. To su njegove klasične... fore i meni se to ne dopada. Ja sam rekla sve iskreno. Mnogo me razočarao, to sad govorim. I apsolutno se kajem za bilo koju sekundu što sam dozvolila sebi da uđem u tako nešto. Janjuše, rekao si Maj da ćeš se razvesti zbog nje i da nikog ovako nisi voleo poslednjih 10 godina. Zašto sad da poričeš i ne skupiš hrabrost i uđeš normalno sa Majom u vezu? Javnu vezu. Pa vidjet ćemo sad ovih par dana malo da se oporavimo, pa možda sljedeće nedelje. Ako ona bude htjela. Nije, nije ozbiljno, sad sam iskren. Ako bude htjela sljedeće nedelje, ući ćemo u vezu. Mene ono što ti kažu, Milane, ne zanima više ni u jednom smislu. Meni je, ako opet kažem, ja se apsolutno kajem. On sada može da bude ironičan. Nisam ironičan, evo kažem, sljedeće nedelje ušli normalno u vezu. Više da uđu u bilo kakvu priču sa mnom, zato što ja ne želim da uđem. Pa eto, onda nećem ući u vezu. Ne mogu sam da uđem u vezu. Jer mi se zgadilo sve to, evo sad iskreno kažem, zato što je ispao tako kako je ispao. A to nisam rekao, to što si pročitao pitanje, nikada nisam rekao da će se razvesti. 100%, zato što njegova žena gleda na to katastrofalno. To je on sam rekao, ja ga nikad nisam terala. Da on to priča, tako da on naravno da... Sedi neka navi se više, molim te, evo prijateljski ti kažem neka navi se. Evo prijateljski ti kažem. Pa ne možeš ti meni prijateljski, jer ti sam sebi. Prijateljski, druže, sedi neka navi se. Ti prvo sam sebi, nisi prijatelj, zato što lažeš. Samo ti kažem, ja ne lažem. Meni su se smijeli isto kao i njemu, zato što sam lagala. Ja ne kažem, ja jesam pogrešila. Sedi, druže, neka navi se, bodna, bila, sedi, ne mogu. Glupo mi da ja ti nisam prijatelj, neće ti kažem da se kanališ. Ali drugi su ti prijatelji koji su te dogovorili da se ukanališ. Šta kažeš? On nije prijatelj. Okej, okej. On svojoj ženi nije prijatelj. On svojoj ženi nije prijatelj, kao može tako se... Evo, gore, došla kod... Ne, ja govorim iskreno. Nema veze, ja... Ne, ja govorim iskreno. Priča istinu, što je to? Istinu, šta je istina? A šta ti je advokat? On je ta koja je vrate zbog njega. Meni je krivo, ja sam se izvinila, ja se kajem. Nema veze. Anabela isto malo bre rekla, ja sam prosto žela Lunu da odbranim. Od koga bre? Ljudi, ja jednu lošu reč za devojku nisam rekla. E, kad sam nju komentarisala, sam komentarisala odnos majke i ćerke i da to posmatrala kao jedna zrela devojka u razgovoru sa Anabelom, nikakva bre loša. Da li sam nekome rekla nešto loše o Luni? Samo komentarisala te po... Mislim, već preteruje ono preterivanje... Nije da me rekla ne da Bog nikome. Čak sam je i pravdala u više situacije. Rekla je da ne da Bog nikome. Ja nisam branila Lunu, tebe. A se miča Marke Vinkoviću, što je samo kod ono... Pa šta to tebe više briga? Znaš šta je rekla, šta je mene rekao? Šta hoćeš? Ima više Marko Mirković van nego cijela zajedno. Ne, vidiš, rekao sam, žao mi je, rekao sam, ljudi iz kuće više podržavaju to što Marko priča nego Tijana Balezarija. To sam ti rekao kod telo, a ne pametno kako ti znam. Kao ti to znam? Ja ne znam. Znam iz razloga. Evo, Jelena javno kaže da ljudi iz kuće više podržavaju što radi Marko. Evo, a ja kažem mislim. To je činjenica. Činjenica da ti braniš Marka. Sami tvojim začkom bez dokaza je dokaz da braniš Marka. Kako ti znaš šta misli ovo? Niti ona brani mene, niti ja branim nju. Samo se iznose mišljenja. Ja moram ovo da kažem. Jelena, samo činjenica da ti kažeš da većina zadrugara podržava njega, a ne nas. A ne znaš šta misli, govori da ti podržava Marka. Ali Mićo, ti zadrugari i dalje ćute.
i dozvoljavaju to. Ona govori za sebe da onda lobira bez dokaza za Marka. Kaže si kako znaš. Kao da što misli ona, ne znam. Pa što misliš, možda znam? Pa ne znam. Pa ti hoćeš da tebi prenosim sve. Druga stvar, ti ne podnosiš, ne možeš da podneseš kad kreneš napad ka Marku, da ga bilo ko kaže... A što me ti braniš? Pa šta? Zato što imam suprotno mišljenje. Nego što si zamimino Marka. Da. To i se Milane, zajuljena sam u Marka, jako patim, pustite me da patim, pustite me da budem u depresiji, ja ne mogu da dođem do depresije od smešnih komentara vaših, uvijek mi zadovete osim. Tako da, zaljubljena sam u Marka, brani ga zato što sam zaljubljena. Hvala Bogu da si bila. Samo ti kažem da i te provokacije što želiš da me iznerviraš u momentu kada vidiš da sam slaba i vidiš da sam van svoje kontrole, mislim da je stvarno, stvarno je neprimjereno. Znamo, znate, moraš me da razumeš, ti nisi bila takva na početku. Normalno istrošena sam, rekla sam ti. Dobro, ali on, kažem ti da ja moram da si prilagodim kako... Ti moraš, ti koji imaš još... Ti ne moraš, znači ti reaguješ sad kako reaguješ. Ti koji imaš još više živaca od mene, iskon nisi istrošen kao ja od ove sezone. Da i mene razumi, sam ja robot. Da, ali opet ti kažem, nema tu razumijevanja i nema prostora da ti dozvolim ikada da mi prijetiš. A, dobro, to je najmanje sad. Nema, to je najviše što mene ne... Nije. To je meni najgore. Ne možeš to da radiš. Ne možeš. Prošle svađe i ono sam tako... Uvijek, za njih šest svađa mi to govoriš. Kažem ti, uvijek sam ti to zamjerila, ali ovdje svađa to izvela najviše stakle. Najviše, ništa me nije mogu uzeti. Izvela iz stakle nešto što ne imaš. Znaš da ne imaš. Ma, ne interesuje, jer ima težinu. Znam da nema težinu, ali ne možeš to da govoriš. Zato što ovdje se to tako mjeri. Povedat će se pitanje i ljudi će dopuštaš ljudima da imaju sumnju kao da ja nešto krijem. Ja to ne želim, to je jako nisko od tebe. Da imaju sumnju, dobili bi pitanje. Ma ne interesuje me pitanja, Filipe. Šta onda? Ma ne interesuje ni pitanja, ni klipovi. Ne želim da je dozvoliš ti sumnju koji si bio sa mnom, da ljudi pomisle da ti, samim tim, da ja nešto skrivam. Nemoj da ja progovorim, nemoj da ja progovorim. Sad ćemo drugačije, sad ćemo krenuti novi list. Nemoj da ja progovorim. Šta imaš da progovoriš? Učer sam ti govorila, ajde progovori ako nešto. Ajde reci, reci želim. Ali ne želim da dolazi do toga. Ja nisam želio da dolazi. Pa čekaj čovječa, ne možeš reći da nećeš više to nikad govoriti. Ne kapiram te kako ću potpuno da, pa onda... Ti se sad pravdaš, ti ovo mi reci, neću više nikad i to je to. Hvala dobro, jesi ti bolest, znači kaži nešto što radim te, bra. Ali moraš i me da razumeš, znači ja moram... Pa rekla sam ti da te razumim, ali ne govoriš da nećeš govorit, nego... Pa dobro, pa možda i mene satiš, pa to sam samo u zadnje dvije svađe, treba da kažeš više neću nikad i to je to. Ti menjaš sklop, ja treba ti da imaš mene, jer se ti nisi ovako ponašala na početku. Kako ćeš mi se uopštila, ti izlije bes i sve to. A kad mi nisi ovakve probleme radio? Ti radila, a ja nisam reagovao. Ti nisi reagovao. Kad sam reagovao? Ti nisi reagovao, jel? Nisi reagovao. Šta ovako? Ja? I najviše ti iznervirao kad ti je bio kućanog stikanja pa sam izašao ruke u vratima iz WC-a. Ne treba to da radiš. Ako ti ja kažem da se makneš, onda treba da se makneš. Nemoj da se smiješ, ne smijem te u smislu da mi ne znam stalo, ne znam šta. Kako se smiješ? Ti stvarno, ne znam da li ti sjećaš što pričaš? Ajde, ostavi na miru više. Ja sam u šoku. Kunjice sam u šoku. Ajde, duvaj. To viš šta radiš ti? Ostavi na miru. Viš šta radiš? Da se ponavljam po 20 puta k'o da objašam djetetu od 5 godina. Nije, ne, nisam ja dete, nego si ti dete. Ja sam dete, jel? Ti si ti. Ti si konjina. Ti si, stani, stani. A mak, ne. Nego ti.
Tere si izmog kreveta, ti jasno. Tere si izmog kreveta, ozbiljno ti kažem. Zato što nećeš da priznaš. Ti si konjina od 32 godine, kojeg ja treba da vas pitam. Znam da se smiješ sad. Ložiš se na njega, želiš da pričaš s njim, tako da ne serim, onak ti gdje si u PMS-u ili s vabom. Pa jesam. Nije mi, u PMS-u si? Ja budala, uj, ja ti kažem, Filipa, da sam ti ja najbolji. A u, brate. Sad se smije, hladno, pa da, klasika. Lako nođer u njegu.